Dereš. Stani tu. Šta se dereš? Stani tu. Nemate pravo. Stani tu. Stani tu. Nemate prava da mi traži... Ma, silazi dole. Obezbeđenje nema prava da mi traži ugovor. Silazi dole. Obezbeđenje... Silazi bre dole. Silazi dole. Nemate prava da mi traži ugovor. Ma, samo ti siđi dole i izađi zgrade. Hoću kod direktora. Ne možeš kod direktora, izađi iz objekta. Obezbeđenje nema prava da mi traži ugovor. Izađi iz objekta. Nema prava da mi traži ugovor. Šta snimaš, a? Nema prava da mi traži ugovor. Obezbeđenje nema prava da mi traži ugovor.